Nebojša, ovde smo u teniskom klubu Ušće, tako smo se dogovorili, tebi je ovde na neki način kao neka druga kuća, možeš da mi kažeš malo o tome? Bukvalno, ja sam ovde škola, ja živim iz ove škole zapravo, ja sam ovde... Jovan Dučić, kako da? Tako, Jovan Dučić, a ovaj klub nije ni postao kad sam se ja ovde doselio, tako da sam eto sve dok bukvalno izgradnja tih prvi dana Neša i pokojna Lolopa kad su napravili ovaj klub i ovo je bio prvi zapravo pravi klub na Novom Beogradu. I u stvari može da se kaže da je jedan od najstarijih i dalje u Beogradu. Kad je to bilo? Pa to je bilo krajem 80-ih. Dakle, to je bilo neko 88 ili 89. I ima zaista veliku tradiciju i... Nije ni Teniski savjez Beograda postoje, ali kako se Mnogi veliki igrači su igrali ovde, zapravo svi naši najbolji igrači, čak i stranci su neki onako vrlo ozbiljni dolaze ovde trenirali, tako da, što se kaže, dovi zidovi imaju više sva što bi mogli da izgledaju. A i sport klub ti je blizu, tako da... Ja sam lepo organizovao sebi život, odre. To je magični trougao, sve mi je to. Da. Malo peške, malo da. E, dobro, pa ništa, da počnemo od nekog, malo tematike, sad si bio i na Wimbledonu i tako, pratili su i naši gledalci, naravno i uživali u pobedama Novaka i u komentarima tvojih i ostalih kolega i sa sport kluba. Pa mene zanima koji ti je onako, najzanimljiviji meč koji si prenosio, onako neki najluđi prenos. Sad na Wimbledonu? Pa ukupno, u karijeri. Prvo, dozvoli samo da pre nego što odgovorim, da pohvalim tebe i da ti se zahvalim na ono što radiš, jer radiš zaista jako lep posao i znam kako je, i znam kako sam entuzijasta, i ja sam prošao kroz to i znam koliko teško, tako da uspe si eto da od jednog malog sajta napraviš nešto što roditelji prvo otvaraju i gledaju. I to je super stvar. Hvala, trudim se, da. Samo nastavi. Što se tiče prenosa uopšte, ima nekoliko koje bih izdvojio. Finale Ana Ivanović na Roland Garrosu 2008. godine, jer to je bila Anina jedina Grand Slam titula u karijeri i to je trenutak kada se začula srpska himna posle, jer samo se na Roland Garrosu pušta himna pobednika nakon završetka Grand Slema. To je zaista onako bio jedan od najemotivnijih momenta koje sam doživeo uopšte u karijeri i naravno veliki uspeh uopšte srpskog tenisa. Ali ostali mečevi su apsolutno vezani za Wimbledon, dakle ona dva Novakova finala 2014. i 2015. Pa prosto ne znam koje bih izdvojio, oba ta meča koje je dobio protiv Federera. Ono 2014. je bilo možda malo dramatičnije, bilo je 3-2. Federer je igrao dobro, ne dobro, nego fantastično. To su bili strašni, strašni mečevi. Možda taj 2014. da mi je bio onako jači doživljaj ovaj sad protiv Nadala. Ovo je bilo strašno, ovo je bilo takvu tenziju u jednom teniskom meču, ja odavno nisam doživio, zaista meni je bilo bukvalno fizički loše kad sam meč završio. I petak uveče, a i subota posle nastavka, bilo je mnogo, mnogo teško, ali moram da kažem da je najbolji meč koji si ikada prenosio, najkvalitetniji meč, ipak to je bilo finale 2008. kada je Nadal pobedio Federera, jer to nije bio normalan tenis. Dakle, to šta su njih dvojice radili tada u onom polumraku, to je bilo kad se završilo... To je bilo 10 uveče, ja se sećam, bio sam na moru, mi došli negde, kao ajde da upalimo, oni još igraju. Jeste, to je bilo 9-7, je bilo 15 setu i to je bio neverovatan meč i tako, bilo je još tih mečeva, svemo zaista... Moram da kažem, bez obzira na to što je mnogo teže nego što izgleda kada mi to radimo, jer možda mi na taj neki način to predstavimo da je onako malo lepše nego što zaista jeste. Da, i neki zabavni moment. Mnogo je teško, ali ne kukam i zaista privilegovan sam što se to bavim ti posle, što imam priliku da radim na taj način. Da, sigurno i ove godine ti je bilo... Posebno zanimljivo zbog tog velikog Novakovog povratka i tako. Sad, ajde da se nadovežemo na ovu temu večno našu juniorskog i dečijeg tenisa u Srbiji, za koji, ajde, svi možemo da se složimo da je u opadanju i što je
delimično i prirodno posle tog pada na listama i ženskih i muških naših vrhunskih igrača i Novaka i Janka, odlaska Ane, Jeleninog pada. Pa sad, ono neko večno pitanje, šta misliš kako najbolje, šta bi bilo presudno za zaustavljanje tog nekog pada našeg tenisa? Da li je to dolazak nekih novih snaga ili neki novi uspeh Novaka, Janka i... Možda malo više para. Ide, otvorio si Pandorinu kutiju. Pa da, to je, zato kažem večno pitanje, da. Jeste, nego onako je... nešto praktično da vidimo da li ima tu šta. Ali vidi, naš usud ovde gde jesmo je da se borimo, da imamo stalno probleme sa time i da... Neka improvizacija mosta. Uvijek je štap i kanap, ne možemo drugačije. I to što se desilo uopšte, ta ekspanzija srpskog tenisa je zaista nešto što se ne može objasniti tek tako. To je... Da, ti si njen svedok, baš ja se sećam da 2007. kad si prinosio ono, taj Novakov uspon, pa vidi, ja sam u tenisu u novinarskom smislu od 92. Znači, od pre 26 godina, recimo taj neki kraj 90. da mi je neko rekao da će se ovako nešto desiti, ja, zaista to je bilo, to je kao kad bi mi sada rekao, nešto najverovatnije da što to je bila neka da... Evroafrička zona, Davis Cupa. Tako, to su bili mečevi protiv Gibraltara i ostalih zemalja. I onda recimo Zimonjić je odigrao, ušao u glavni žreb Wimbledona i odigrao kolo dva prošao, što je bilo kao, da li je moguće da imamo čoveka našeg koji igra na Grand Slamu u singlu. Znači, samo igrati, znači, samo da podsjetimo ljude da je bilo i tako. Samo igrati ATP turnir i WTA turnir je bilo nešto nemoguće zamisliti. Da, ono sankcije, ne znam, svašta. Pa ništa, pa nama je Vujić bio tada, ja to kad sam počinjao, tada je Bojan Vujić bio najbolji rangiran igrač, to je tada bila Srbija, Savezna Republika Jugoslavija, i onda su me zezali tamo kao suprti sport. Kao 400. igrač na svetu je naš najbolji u tom, a možeš misliti košarkaši, rukaši su to vreme samo ređali uspeh i tako dalje. I ko bi rekao da će da se desi takav neki preokret, da će doći do te ekspanzije tenisa, ničim izazvano, misterija zaista i dalje, da velike teniske nacije sa tradicijom ulažu nenormalno mnogo novca i ne mogu da naprave igrače, što je za njih zaista totalno porazno. I oni ne mogu da shvate to i ne mogu čak, jako su zavidni i ne mogu uopšte da shvate kako došlo do toga da je jedna zemlja koja nije imala tradiciju, koja nije imala infrastrukturu, koja nema novac, koja je bila opterećena svim ovim nesrećnim situacijama, kako to odjednom da se desila takva ekspanzija tenisa i da je došlo. Mi smo u jednom trenutku imali četvoro igrača koji su bili među prvi pet na svetu u mogućim kategorijama. Dakle, Đoković, Ivanović, Janković i Zimonjić bili su top 5 u svim kategorijama. Da, što ne znam, Amerika da li imala ikad. To nikad niko nije imao. Koja ima 100 terena, jedna akademija. To nije normalno. I onda zapravo ta teniska ekspanzija je krenula neke 2007. i pre nego što je došlo do tih najvećih uspeha, kao da se namirisalo nešto u vazduhu, kao da su ljudi osetili šta će da bude, ali tada je bilo i na tržištu, u ekonomskom smislu, bila mnogo bolja situacija nego što je bila sad. Mm-hmm. I prosto, deca su se masovno upisivala u teniske škole, roditelji su imali uslove da mogućnosti to da urade. Jer deluje šokantno da je tada, pre dakle 10 godina, malo više 10 godina, bilo 3 puta više registrovanih igrača u Srbiji nego što je sad. Da. To nije normalno. Boje se nekako, moj utisak, da se ljudi boje da se upuste u to. U redu je ono dok je školica i dok se plaća, ne znam, 5-6 hiljada, ali kad se krene po turnirima, odmah se boje. Pa boje se sa razlogom. Ima ona čuvena kleta da bog da ti dete bilo talentovano za tenis. Da. Jer to šta i ti si u tome i ja sam u tome, to je zaista jedan... I međunarodni turnir, ne znam, u Srbiji bez 200 evra teško da može da prođe, da se raduješ da ti dete ispadne u drugom kolu. Dakle, to je robija. One ko gleda, a da mu dete nije još u tome, dobro, razmislite, šanje se, naravno, ali zaista sve se podredi tome i to je tako. E sada... Ali dobro, postoje i druge opcije osim vrhunskog tenisa za kasnije. Ti isto... To je tek duga priča. Dobro, pričat ćemo, da. To je tek duga priča, naravno, da postoji, to je osnovna stvar, u stvari. Ali pomenuo si, jeste jako bitno da postoji neko od velikih zvezda koji će da vuče to.
Možda je, recimo, i ova titula Novakova možda neki osnov za neku revitalizaciju. Jeste, jeste. Recimo da je, na ovaj način onako možda malo tenis bio u stagnaciji, sad se ponovo probudio. Nije baš bio u komi, ali bio onako malo je dremao. Sada je onako to već ponovo bolje, ali naravno nestaće Novak jednog dana. Da. I šta se sad dešava po tvom onako pregledu? Naravno, tu dolaze i Olga i Miomir i to. Kako vidiš taj razvoj situacije kad oni prirodnim putem se i, da tako kažemo, poznacimo narada penzionišu Novak, Janko? Problem je što su ljudi ovde navikli samo na uspeh, nego na najveći uspeh. Pogotovo sada posle Novaka. Kao, nemoj finale, kao, nego... Ima ona čuvena Tipsarević rečenica, šta mi vrede što sam osim na svetu kada sam drugi na Novom Beogradu. A, da. Uopšte, dakle, to, pogotovo sada posle ovakvih rezultata Novaka Đokovića, ljudi gledaju na rezultate Duci Alajevića, na rezultate Đokovića, kao dobro, to nije normalno, nije normalno šta su ljudi radili sa karijerama. Boba je bio 16, ja mislim, ono, najviše, da. Da, mislim da je bio 19. Aha, dobro, ti bolje znaš, da. Bio u dublu prvi, da. Prvi dublu, tako je. Evo, imamo još jednu kameru, posla si drona danas slika, ovdje si produkcija posla, imaš i drona. Da, ozbiljno. I svakako će biti jako dobro ako se pojavi još neko, da prosto tu taj uspeh održava na tom nivou, da održava interesovanje, ne euforiju, toga više vjerojatno neće biti nikada kao što je bilo, ali da prosto eto, budemo, da više tenis ne padne na margine. Kao što je pao i kao što je bio, naravno, pre nego što se ovi prijavili. To bi onda bilo jako nezgodno, ali i pored toga, teško će biti to, teško će biti praviti rezultate ako i dalje prosto ljudi, nažalost, budu morali da vode računa kako da se stavi pre svega hleb na sto, a znamo što tenis izazove. Sad, ti se krećeš dosta i dosta putuješ i po turnirima i upoznaješ sistem teniski i juniorski u drugim zemljama. Da li misliš da bismo nešto od toga mogli da primenimo? Znam da se i sada radi na poboljšanju uslova i znam da postoji napori u tom smeru, ali da li misliš da bi nešto moglo da se primeni iz neke zemlje gde si bio možda? Da li si video pa kao ja, mogli bismo i mi to? Pa da, ali te zemlje i ti savezi imaju neuporedivo veće budžete nego ovde. Koliko para, toliko muzike. Sistem bi možda mogao da se kopira nekoga, sad da ti kažem iz koje zemlje opet stoje, to je... Verovatno od nivoa para, da. A naravno, to je nemoguće napraviti, ali uvek može bolje sistematizacija, definitivno. S jedne strane, svakako da imam razumevanje za državne i gradske teniske institucije koji se suočavaju sa velikim problemom zbog nedostatka finansijskih sredstava, ali opet neverovatno je zaista da Srbiji dalje nema nacionalni teniski centar. Dakle, tako nešto je, zapravo da nema čak ni jednu pravu akademiju. Ova Novaka akademija to nije prava akademija, ove ostale akademije koje se zove akademije to jesu u svom nazivu i Tipsarević i Obradović, ali nijedna nije onako kako zaista treba da bude. Imamo brojne akademije širom sveta gde se zaista radi na pravi način. Postoji teniska akademija Miloš u Novoj Pazovi, ona je recimo najbliža tom nekom onako... Da, i po infrastrukturi i tako. Pa da. prosto da deca žive, treniraju tenis, uče školu i sve ostalo i eto, to je recimo, ako se ne varam, to je jedna akademija kod nas tog tipa. Tu mi je zaista onako malo nejasno kako je moguće da se za sve ove godine nije uradilo ništa po tom pitanju i eventualno izgradnja nekog nacionalnog stadiona ili tako nešto, da ne pričamo o turnirima, ajde taj ATP turnir je živa nekoliko godina, na kraju smo došli... Zahvaljujući nekim naporima, verovatno Novakove porodice, da je... Pa jeste, samo što se ni to očigledno nije radilo dovoljno dobro, jer onda bi taj turnir funkcionisao i dalje. Imali smo situaciju da je poslednje godine Duhar bio prvi nosilac, a bio 30. neki na svetu. Znači da organizacija turnira nije bila dovoljno dobra. Ali eto, čak nema ni Challenger u ovom trenutku, što je zaista onako, već baš, ne znam, onako malo poražavajuće. Postoje tu neke inicijative, više inicijativa sa nekoliko strana da se bar krene sa
Challengerima, pa onda da vidimo eventualno šta dalje i kako dalje, ali da ne grešim dušu, sad mnogi turniri širom sveta imaju sa ATP VTA licencijama imaju strašne probleme. I nedostatak novca i čak i ne mogu da prodaju licencu i ovaj, na globalnom nivou i dalje ta ekonomska kriza poprilično utiče na, na organizaciju turnira. To se verovatno ne vidi na tim grand slamovima, ali da, oko, oni su na, na manjim, priča za sebe, da, tako da, je, da. Oni su države za sebe, institucije i oni su nedodirljivi zaista sa tom tradicijom, ali da. Se ostalo, o, ostalo osjeća da, krivo. Da, Indian Wells je jedva preživa. Daniel Etor, da, Ellison, da. Ovaj, i on bi morao da, da a eto, zanično se računa kao posle Grand Slam, ovo najče turnije sveta. Da, šta onda ovi manje da, da misli. Da. Da, nego što se tiče toga, tog, tog nekog skupoće, kako bih rekao, za roditelje, ja, neka moja teza, sad ne znam šta ti misliš o tome, da ovde vlada i neka predrasuda, da ta oprema recimo mora da bude preskupa, da, da moraš da igraš u, ono, kad Blitz objavi, ili ne znam, sad ja kažem Blitz, nebitno, možda ne, neki sajt ili tako nešto, objavi, aha, na, na teniseru je 500 evra, patike koštaju 150, majica 150, ja mislim da to baš ne mora tako za, za decu koje imaju, ne znam, 11-12 godina, tako da malo se možda i preteruje kod nas, šta misliš? Pa možda, možda, da, znaš, ono, daj mi jednu predrasudu i pomerit ću planetu. Tako je verovatno i ovde. U pravu si, definitivno, to nije kao što je nekada bilo. Može se trenirati u majici od 500 dinara, nije, da. Apsolutno, i jeftinim. Tenis više nije aristokratski sport kao što je bio nekada, i buržovski. Znalo se pre 40-50 godina ko igra tenis, zaista tada je bilo baš tako. Tad su mogli samo oni sa najdubljim džepom se to sebi da priušte, jer je bilo izuzetno malo terena, jer nije bilo opreme, ti nisi mogao da kupiš patike bilo gde, nego da ih naručiš, i to je naravno mnogo koštalo. Sada je to sve drugačije, ali ovaj, bez obzira na sve, tenis i dalje, hteli nekde da priznimo, ostaje izuzetno skup sport. Ne toliko zbog te možda opreme, to su i pravu, kupiš reket, patike, majicu, šorceve i tako dalje, to se preživi, i onda teniske škole koje koštaju manje više kao i to, ostali sportovi. To je sportovi, tamo da ne znam, 10. 11. 12. Onda kreće lagano pakao i onda... Individualni treninzi, putovanja, da. Da, onda prosto možda je sad prava prilika da dotaknem tu temu koju si da. Rekao, dakle sad je stvar percepcije i... To je neke projekcije dalje mogućnosti koje tenis pruža. Eto, tako. To sam hteo da te pitam jer ti tako si... Je. Ko ne zna, ovaj, i otac, i teniski roditelj, da. Otac Slava, on je 2004. godište, ali tako i znamo, i uspešno se takmiči, da. I tako, pa eto, u prilici si da, da vidiš mnogo, znaš, stvarno, ajde, uživamo i u tvojim prenosima, i tako, znaš puno i o tenisu, susrećeš se sa vrhunskim teniserima. E sad, kakve projekcije tenis pruža i ovaj, eto, kako ti gledaš na, na te mogućnosti? Pa to je možda ovaj, to je možda i veliki problem, ovaj, to je možda i najveći problem sa kojima se suočavamo. To su to očekivanje. Roditelji. Ovaj, mislim, teniski roditelji su specifične kategorije. Zbog prirode tenisa, koji tu roditeljsku ulogu pojačava i uvećava, ali mnogi roditelji te tu širinu koja im osnija i taj značaj doživljavaju na krajnje pogrešan način. Mislim, da se razumemo, svude na svetu tako. I nije to naravno samo kod nas, ali što je država siromašnija, to je izraženiji problem. Da, veće što... zahvatanje u novčanik roditelja, da. Pa da. I to, i roditelji prosto u tom eventualnom uspehu budućem svog deteta vide izlaz iz svih mogućih problema. I onda ulazimo u jednu onako strašnu situaciju, to su ta očekivanja, to je taj pritisak, to su ti roditelji koji postoje, i ti si takođe otac Bogdana i vrlo dobro znaš i dugo si na turnirima, ja sam eto, zbog prirode svog posla 20 da, nešto više. Godina gledam to i da. To se dešava stalno, znači uvek svaka generacija, svaka kategorija ima prosto roditelje koje gledamo i prosto ne možemo da verujemo šta se dešava. Dakle, sa fizičkim, psihološkim maltretiranjem
dolazimo do toga čak da se nekada vređaju i druga deca i drugi roditelji. I to je upravo ta stvar. Svi oni misle da je upravo njihovo dete baš to, da će upravo njihovo dete biti to koje će na kraju podići peher, pogotovo ukoliko naravno ima malo bolje rezultate, ukoliko možda čak i uspostavi neku dominaciju u svojoj kategoriji, ne shvataju da takve dece na svetu ima bukvalno milion. I onda taj pritisak koji daju na tu decu, 99% slučajeva može da nisu samo loše stvari. Posebno ako je to prerano, da. Uvek je prerano. Da, dok oni ne sazre kao ličnosti. Postoji trenutak kada treba, okej, sad, da li će to biti 15, 16 godina, ne znam, ne postoji šablon, pa da se kaže, sad, svako dete je individualno, naravno, ali ako mu sa 10, 11, 12 i tako dalje godina daš taj pritisak, to dete će jednog dana prosto da se slomi. Dugo sam u ome i prisustvovao sam i gledao sam pred svojim očima kako propadaju deca koji su bili veliki talenti, koji su mogli da naprave i dobar rezultat u profi tenisu ili ako ništa drugo da se ostvare u ovom sportu i da na osnovu njega već naprave onako sebi jedan lep lagan život. Da li treneri, da li nešto drugo. Ima mnogo opcija. Nažalost, ima mnogo tragičnih, bukvalno tragičnih sudbina. Deca koji nisu izdržala taj pritisak. I to je strašan problem, ja zaista ne mogu da znači, to, ta opasnost visi nad svima nama, na neki način. Ja ne znam zaista kako da ja prosto apelujem sa roditeljima koje poznajem ovako u nekom neformalnom razgovoru, pokušavam da, ako vidim da imam potrebe, eventualno da malo utičem, ne zato što sam sveznalica, nego zato što imam to iskustvo iza sebe, znam i kako je šta, da dete mora da uživa u igri, mora da ima radost igre. Onog trenutka kada to nestane, to je gotova priča. Ako on sa 12 godina ide na trening kao rudar što ide u rudnik, šta možemo da čekamo od njega? On će jednog dana samo taj tačka pucanja negde stoji i jednog dana će samo da se... Može možda da se odloži malo, ali... Ko zna da li je to i korisno, da? Minimalna, zaista u promilima su šanse da dete izdrži takav pritisak i da na kraju postane vrhunski igrač. Imali smo takve primere, ali bilo mnogo, mnogo više onih kontra primera. I sada ljudi, upravo je to ono što pričamo, sada ljudi recimo neće da se ugledaju na Ducija Lavića, na Fiću Krenjeviću koje smo pomenuli, koji su divna deca i čiji su divni roditelji. I potpuno normalni roditelji, jer zašto? Oni su, bože moj, 30 40 na svetu, kao šta će mi to? Samo treba budem prvi. Ali čak ni to nije stvar, nego dovoljno je da dete ostane u ovome do neke svoje 18. godine, da ostane u pravom pravcu, usmereno, jer svakako će naučiti da igra tenis dovoljno dobro, da mu se onda otvore razne opcije. Ako postane igrač, super. Ali ako ne postane igrač, stipendije se dobijaju, to srećno zaista funkcioniše fenomenalno, nema šanse da ne dobije stipendiju dete koje trenira tenis u 18. godine ozbiljno. A što se tiče obrazovanja, mislim i tako, škole, da li misliš na osnovu svog tog iskustva da svakako to ne treba zapostaviti? Pa vidi, ja svoje dete recimo neću da ispisujem iz redovne škole. Da, to je dovoljan odgovor. Eto, da, zaista, te privatne škole su, da se ne lažemo, to je šala, to su, mislim, ne samo što deca tu neće naučiti, nego meni je mnogo važnije da se dete socijalizuje. Znaš, da ide među ljude, da prosto i u razgovoru ovako sa decom se može napraviti razlika ko je prerano krenuo u tu neku potpuno profi priču, jer ja zaista ne znam, kada vidim dete da se sa 13-12 godine ponaša kao ATP igrač, kao profesionalac, prerano, to ne može da izgleda. Pa na osnovu svog iskustva, da li možeš da malo posavetuješ roditeljima kako da pronađu pravu meru u mešanju u neki taj trenažni proces uopšte? Mnogi roditelji su uključeni i više nego što bi verovatno trebalo, pa eto. Pa, u principu, što roditelj više zna o tenisu, to misli da više treba da učestvuje. A opet ću ti dati odgovor na to pitanje, ako pogledaš moj primjer. Koliko si puta mene vidio na treningu, koliko si me puta vidio na turnirima?
Pa da, vrlo malo. Jako malo. Jednom, na turniru, da, da. Ne, puštam to potpuno da ide nekim svojim tokom i sačekat ću onaj trenutak kada moje dete po meni bude zrelo da zaista i prihvati ono što mu govorim. Mm-hmm. Ali prihvati ne pod moranjem, nego jednostavno da uključi svoj mozak i da onda te moje reči uzme u obzir. Da, znači na treninzima nisi previše, kako bi rekao, ne mešaš se u rad trenera. Sve puštam ovim trenerima u koje naravno imam poverenje. Da. Ja sam jedan od onih ljudi koji pušta ljude koji se bave svojim poslom, da se bave svojim poslom. Ja mislim kad bi svi mi radili ono što najbolje znamo, da bi nam bilo jako, jako lepo, ali mnogo, mnogo ima ljudi koji se mešaju sve i svašta. Ja bih znao verovatno da sredim nešto sa strujom kada mi srkne, ali pozvaću majstora da dođe, jer onda sam siguran potpuno, evo što neće poginuti sigurno. A nešto drugo će možda se pokvariti. Da, da. Tako je. Da. Ne razumem potpuno, ima roditelje koji naravno mnogo znaju tenisu i... Možda i voze decu na trening, pa kad su već tu, eto, kad su već, vozači da mogu i da... Pa znamo šta se postoje vozači u Srbiji dok se dogovore na kraju. Da, da, da. Obavezno, to je. Eto. To je to, znači mislim da treba svakako savjetovati, biti uključen, biti umešan, do one mere do koje zaista taj savjet, te reči mogu da budu i efektivne, ali jako često se ta granica briše i onda to uglavnom bude loše. E, sad mi je palo na pamet još nešto u vezi sa ovim. Koliko je korisno mnogo pričati o tenisu? Mislim, sa detetom koje se bavi tenisom. Da li tenis treba da bude, a dobro, naravno da ne treba da bude jedina tema, ali da li to treba samo u skladu sa nekim interesovanjima deteta dozirati ili kako? Ili tu nema nekog pravila? Znaš kako ja radim, recimo, ja ti sad govorim na osnovu svog primjera, što je zapravo i ovo pitanje. Pa logično, da. Ja kad Lav recimo odigra neki meč, ja mu onda organizujem konferenciju za štampu. I onda mu postavim pitanje, on mi odgovara. Znaš, to je kratko jer on obično... Jer mu persiraš? Persiram, da. Aha, a stvarno? Konferencija za štampu persiram, to je njima zanimljivo. Šta mislite, kako ste odigrali ovdje? Tako je, onda mi on odgovori, uglavnom to traje 2 minuta, ne vjerujem da mogu više 2 minuta. E, ali onda ostavim da se slegne i onda sutradan, onako, popričamo malo zbiljnije i probam da vidim šta i kako i tako dalje, ali sve do granice gde vidim da njemu prije. Da. Eventualno ako vidim da je baš onako totalno neozbiljno, onda mu kaže, ej majstore, daj malo sad, ozbilji se. Ali samo bez presinga i bez preterivanja. Da. I doći će verovatno trenutak kada ću, ukoliko uopšte bude bilo potrebno, morati da... Malo duža konferencija. Tako je, malo duža konferencija, jer ona će biti, majstore, ovo je sad tvoj život. Razmisli u čemu sebe vidiš, da li je ovo... Tako je, znači dalje ovo sada okej, i dalje možemo da pričamo i da se igramo i da se šalimo i sve to i... Možeš misliti njihovi mozgovi sada gde su i kako razmišlja, ali u jednom trenutku će doći apsolutno onako situacija kada će morati da se malo posreći. E, hvala ti puno, ja verujem, ne, siguran sam da će to biti, da će ovaj intervju biti zanimljiv i koristan čitac. Pa ja se nadam, to je u stvari i osnovna stvar, zato smo slikovali sad. Da, malo smo se žrtvovali, da bi bila dobra vidljivost, da, hvala ti. Hvala tebi.